Udruženje građana Moj Apatin formalno postoji nekih mjeseci i po dana, otprilike. Međutim, neformalno ta priča postoji znatno duže. U Apatinu još pre nekih 10 godina postojalo udruženje pod istim nazivom Moj Apatin. Neki od tih članova su i sada članovi novog udruženja. Pre par godina je prestalo prosto sa radom, međutim, ljudi se sećaju možda nekih akcija. Sećaju se večeri, EKV večeri, povodom godišnjice smrti Milana Mladenovića, internet radija, humanitarnih akcija itd. Mi smo želili da ponovo obnovimo tu priču, smatrali smo da je došao trenutak da se ponovo pokrene priča udruženja građana Moj Apatin. Vrlo šarolik sastav ljudi koji su, neki su bili i u prošlom udruženju, neki su sada ponovo, zapravo iznova su došli u ovo udruženje, tako da mislimo da će biti jako dobra priča. S kojim ciljem ste osnovali ovo udruženje? Šta su vam planovi, kakve su vam namere? Cilj je, da kažemo tako, kako i u statutu stoji, održivi razvoj lokalne zajednice. Znači da nas na svaki način potpomognemo razvoj opštine Apatin kao mesto u kojem mi živimo. Dakle, razvijanje turističkih potencijala, razvijanje kulturnih potencijala, humanitarne akcije, omladinski rad i tako dalje. Da budemo jedan generator pozitivnih promjena u gradu, tako da kažem. Videli smo letos Deer & Beer festival, videli smo neke pomake uređenja plaži i tako dalje. Znači, videli smo određene pomake koje sprovodi lokalna samouprava, ali koji, na koje treba i sama zajednica i građani da se nastave i taj nevladin sektor, tako da kažem, koji bi trebao dalje da širi inicijativu upravo sa takvim pričama. Naša prva akcija, Festival zanatskog piva, je bila usmerena upravo u tom pravcu. Da izbrendiramo Apatin kao nešto što je najočiglednije kao grad piva, što se stalno spominje, a ništa se ne radi posebno na tu temu. Zato smo hteli da napravimo takvu jednu akciju kojom ćemo se predstaviti. Sledeća akcija će biti usmerena u kulturnom pravcu, pa dalje humanitarni rad i tako da. Znači da pokrijemo jedan najširi mogući dijapazon dešavanja. Udruženje je otvoreno, tako da kažemo, za prijatelje udruženja. Svako ko ima nekakvu dobru ideju, ko želi da se doprinese svojoj sredini, da kaže nešto kvalitetno, može da nam se javi. Biće sajt napravljen uskoro, Facebook stranica radi, postoje svi kontakti tamo, tako da smo otvoreni za sve predloge.